Ćao svima ljudi, i ovdje Nemanja. Danas ćemo igrati, kao što vidite, Agario. Kao što vidite, ja sam 42. level, igram na maminom profilu. Mislim, ona ne igra, nego, pošto nemam svoj face. Ali ne brinite, braća će mi napraviti, to jest mogu i sam da napravim. Napravit ću, moći će bukvalno svi da ulaze. Da prate Facebook i to. Evo, zovemo se Hacker. Evo ga, sad go fun. Joj. A dobro, nema veze. Svejedno mi nastavljamo. Inače ljudi, ovaj klip neće biti nešto dug. Možda uopšte neće biti dug. Znate šta, ja neću ovo da igram. Šta bi mogla da igram? Ajmo Clash Royale. Neko mi je donirao. Super. Samo neću. Šta sam teo? Beži. A tek za 5 sati jebik. Ajmo da gledamo ovo. Da imamo neke drugi Legendary Arena 8. Obojica su 11. level. Ja mislim da je ovdje maksimalno 12. Pošto vidim nema niko veći level. Nisam siguran ko će pobedi. Obojica izgledaju bukvalno isto. Da vidimo. Ja sad ne znam što se dešava, ali dobro. Stavljam mini peku i ovog. Ovo mini peka je previše jako. Ovo previše. Ovaj pušta dragonu. Ja ću da napadam kako znam i umem, a ne da gledam njih u Legendary areni. Dobro, ajmo. Evo, ovdje sam našao neku 3. level isto kao ja. Stavim ćemo ovako Witches i onda za njom Archer. Tako je. Vidite, tačno sam ga pročitao. Čekat ću ja sad Gianta. Boš me briga. Evo ga. Sad ću da napadnem ovaj desni deo. Radite gol. Aj sad. Aj ovo mini pek. A dobro neće. Da li je moguće? Dobro, uništili smo jedno. Čibe peko bre. Ajde brže napadaj. Dobro je. Mrzim dragona.
Joj, zašto sam postavio? Jebik. Ne, sad sam se džabe bacio. Čist dobro peka. Ajde, brže, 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 brže. Ajmo, Giant. Brzo, brzo. Riches. Yeah. Evo napišemo good game. Dobro je igro. Ima dobre ove, kako se zovu, dobru armiju. Inače, samo da vidim. A ne znam kako da dobijem ovog peku. Nije valjda da trebam samo da onako da otvaram manager. Valjda ne treba. Evo ljudi, snimamo 6 minuta. Nema veze. Snimat ću još. Ajde, idemo opet da napadamo. Mislim da će ovo biti malo lako, pošto je drugi level. Vidimo peku. Da li je lomuž? More marš. Beži kući kad sam jebi ga za džabe. Nisam do sad ni tako. Ovaj drugi level je srećnik pravi. Neću valjda da me pobedi usrani drugak. Sad čekam Giant. Evo ga. Dole, ajde mrš u pičku materinu, ja ne mogu da verujem. Izgleda dobro. Pa nešto ljudi, mislim da ću ovdje da završim klip. Vidimo se u sljedećem. Poz!